Mediterana na Zemunskom keju u Beogradu na splavu New Marinero. Sve na jednom mestu. Atmosfera, hrana, gostoprimstvo. Dobar dan, dragi gledalci. Zovem se Šutanovac Bojan. Ja sam šef kuhinje u restoranu New Marinero na Zemunskom keju i spremat ću vam lososa na pirinču sa orasima i blitvom. Za pripremanje lososa sa blitvom i pirinčem potrebno je filet lososa, pirinač, blitva, orasi, limunov sok, šećer, maslinovo ulje, majčina dušica, so i biber i čeri paradajz. Lososa ćemo samo pobiberiti i posoliti. Na zagrejan roštilj ćemo sipati maslinovo ulje. Zatim ćemo lososa staviti na roštilj na stranu na kojoj je koža. Dok se losos prži na roštilju 7 do 8 minuta na srednjoj temperaturi prvo sa jedne, a zatim sa druge strane, u drugom tiganju zagrejaćemo maslinovo ulje. U tigan ćemo dodati prethodno do 80% skuvani pirinač. Kada počne da pucketa, da se pirinač ne bi zalepio, dodaćemo malo vode. Zatim ćemo dodati blitvu i orahe. Sve ćemo uz mešanje ostaviti na vatri 4 do 5 minuta. Prilog ćemo odložiti sa strane na roštilj da ne bi izgoreo. Dragi gledalci, sada ćemo spremiti sos od limuna. Za to nam je potreban novi tiganj. Upalit ćemo vatru. Nije nam potrebno nikakvo maslinovo ulje, niti ikakvi dodaci. Čist limunov sok. Smanjit ćemo vatru da ne bi ispario višak. Dodat ćemo malo šećera da ubije kiselinu. I malo bibera. U limun sos ćemo dodati malo gustina da poveže. Za to nam je potrebno i par kapi vode. Gustin promešan sa vodom dodaćemo u tiganj gde smo prethodno pomešali limunov sok i šećer. Uz mešanje tiganj ćemo ostaviti 20 sekundi na vatri. Nakon toga jelo možemo da serviramo. Prvo ćemo u kalup sipati naš prilog da bi dobili lep oblik. Možete malo da pritisnete sa kašikom da bi ostalo kompaktno. To je to. Zatim ćemo oko kalupa sipati limun sos. To sve radimo polako. Zatim sklanjamo kalup. I skidamo lososa sa vatre. Evo, pogledajte kako se riba lepo ispekla. Zatim ćemo je blago položiti preko našeg priloga. Preliti sa par kapi maslinovog ulja. Dodati grančicu majčine dušice i dva cela čeri paradajza. Evo još malo dekoracije, kotanjira. Naš losos je gotov. Dragi gledaoci, na ovaj način možete da pripremite losos i kod kuće. Prilozi uz losos mogu da se služe i uz druge vrste ribe, zato ne propustite da barem deo recepta isprobate u svojoj kuhinji. Želimo vam prijatno!